Pečera Akiju zatvorio avliju. U Ljutovu je održan tradicionalni festival Mlade rakije koji je okupio ljubitelje i proizvođače rakije iz svih krajeva Subotice, ali i Srbije. Festival posvećen promociji kvalitete i tradicije pravljenja rakije privukao je mnogobrojne posetioce, među kojima su bili i predstavnici lokalne zajednice, ali i turisti zainteresovani za degustaciju i upoznavanje sa lokalnim specijalitetima. To je specifičan događaj koji okuplja veliki broj posetilaca i od koga je Ljutovo napravilo brend. Mnogi beleže u kalendar ovaj datum, ove godine bio je to pun pogodak koji je ujedno i same organizatore iznenadio brojem posetilaca. Specifičnost ovog festivala leži u prilici da se proba rakija napravljena od ovogodišnjeg roda, još mlada i sveža, sa intenzivnim voćnim aromama koje pružaju autentičan doživljaj i ukus. Rakija je poznata kao žestoko alkoholno piće, duboko ukorenjeno u srpskoj tradiciji, nezaobilazna je na svakom slavlju, svadbi ili čak sahrani. Ovaj festival u Ljutovu posvećen je upravo tom piću koje je ovde dobilo poseban značaj kroz tradiciju proizvodnje, posebno poznatu po peščarinoj rakiji. Ova rakija nekada je bila pakovana u prepoznatljive kockaste flaše u više boja koje su postale simbol i nostalgično podsjećanje na prošla vremena. Tokom festivala posetioci su imali priliku da probaju mlade rakije različitih voćnih ukusa, kao i specijalitete karakteristične za ovaj kraj. Organizatori su se potrudili da obezbede raznovrsne programe, pa su pored degustacije rakije posetioci uživali u tradicionalnoj muzici, rukotvorinama i drugim proizvodima domaće radinosti. Rekla bi prestižni jedan festival, kao kada su svojevremeno engleska kraljica išli na polo utakmice, ovde je bitno pojaviti se, ali ne samo kao proizvođač, nego i kao onaj ko voli rakiju. Neko tvoje mišljenje, 16. festival Mlade rakije u pitanju, kako vidiš ovo kao organizator? Uspešno za te? Pa, prvo ili čao, ili zdravo, ili dobar dan svima. Ne znam šta bi ti rekao na ovaj tvoj predivan uvod. Svaka čast, hvala ti. Ne znam kako da dodam. Ja danima pričam posle onog prošlog vikenda gde ste bili prisutni, gde ste napravili fenomenalan snimak. I svima govorim tvoje rečenice i tvoje oduševljenje da nisi bila prisutna nečemu kao što je ono bilo prošle vikende. Tako ja mogu sada da kažem da, evo, 16. put po redu, mislim, više ne znam ni šta da kažem, naravno bez ovog svake godine izgleda da rastemo i otprilike ono što sam ja primetio za ova 2,5 sata od kako je počelo taj zvaničan deo, da sam primetio nove ljude, nove face, da ipak ima nekih novih koji možda ranije nisu došli, a čuli su za ovo što postoji. I verovatno sada dok sam ja evo tu polako sa svima pričam, ono, kažu, evo, zove me ovaj, zove me onaj, kaže, tu smo, evo, dolazimo, šta da kažem? Ajde sad onaj tehnički deo, koliko je rakije, koliko je štandova, šta je ovo što možemo da vidimo ovde na ovom festivalu? Tehnički deo ove godine, pored svega toga kako su svi kukali za onom kajsijom i za onim mrazem, na kraju je kajsija opet dominirala sa 52 uzorka, jedne godine bilo i preko 80. Mislili su da neće biti toga, ali na kraju je to ona prva tu. Tehnički deo preko 200 uzoraka. Danas imamo 24 izlagača koji su ujedno i takmičari, a pored tih izlagača same rakije koji su ujedno i doneli uzorke i oni izlažu i staru i novu rakiju i ti likeri. Imamo ostale izlagače koji su neki homemade dekupaž, udrženje sela, žene iz Ljutova, žene iz Tavankuta, domaći sokovi, domaći pogače, eto malo i toga da unesemo i nekih raznih kolača i ukrasa. Već imamo jedan štand sa novogodišnjim i božićim ukrasima. Živeli u zdravlje. Živeli u zdravlje. Podelile su se nagrade za rakiju koja je pored grla grejala i stomake. Pobednici su se proglašavali u nekoliko kategorija, ali je jedan skromno primio čestitke. Prvi put, pa zlato. Sve čestitke od srca zaista. Da li je ovo prvo učestvovanje na ovakvim festivalima? Prvi put, ikad, igde, da. I odmah, prvo pa muško što bi se reklo, pobednik festivala. Da. Kajsija, koliko je zahtevna, koliko je teško? Pa,
poprilično, mislim da je malo zahtevnija od ostalog voća, ali sve je zahtevno. Ako želite nešto kvalitetno, sad ne znam. Koja količina se proizvodila? Pa nemamo mi ove godine možda tonu i po, prethodnih godina nešto više kako je godina, ali do 5 tona nikad više nismo imali. Teško je preneti atmosferu i nevjerovatnu gužvu. Pile su se rakije koje poznajemo, od kruške raznih vrsta, jabuke, kajsije, neizostavne šljive, ali i likeri od kafe, limuna, rakije od jagode, maline. Očekivao si ovako nešto? Pa očekivao jesam, ali nisam se baš nadao treće mjesto, da će biti tako visoko. Kajsija, ona prava, ona što miriše. Prava, ljutovačka kajsija. Kaže mi, Ljutova jeste poznato po proizvodnji rakije, a ti nekako ostade da čuvaš taj moment koliko je teško proizvesti ovako jednu kvalitetnu rakiju i šta je potrebno za to. Pa teško je s obzirom da su velike vrućine u toku pripreme kajsije za rakiju. Nastavljaš? Nastavljam, borimo se. Znači, otprilike 7 litara dobijem za 100 kilo maline. Malinu sam dobio od prijatelja dole iz Arilja. Pa sad ja uspjela je probati, možete probati, ali puno ne mogu reći detalje, više mogu ostalim rakijama nego malini. Može i ostalim rakijama, nije sporno, ali ja nisam znala da je isplativo, nije. Nije isplativo, pošto sam ja sam malinu dobio. Znači da radimo po pola, on nije mogao da proda, bila je cena neka, pa kao ajde ispeću, ajde ja ispeko, podelili smo, inače ne se ne isplati. A kažite mi koliko košta litra ovako jednog delikatesa? 2400, da. Kod mene. Ali ovi koji kupuju malinja koji je 5, 6. Da, a kažite mi za ostalo, ostale rakije šta pravite? Ostalo pravimo dunju, viljemovku, breskvu, kajsiju, krušku, šljivu, jabuku. Znači sve. Za vas je, pretpostavljamo, ovo i zadovoljstvo. Naravno, ne bi ga ni radio da nije. Mislim, koliko tu ima zarade, ima toliko ima i posla. Znači, ovo tu kad upališ kazane, pošto imam 4 kazana, upalim ujutru 7, uveče do 9, ne izlazim napolje. I onda ceo dan tako, i ceo dan, samo sad na plus 40 kad smo radili kajsiju, bilo je plus 300 u pecari. Znači, ne možeš da ostaneš unutra, tako je to. Kažite mi, kako se pije rakija? Kada se pije rakija? Da li je rakija naše nacionalno piće? Ja mislim da jeste i pogotovo ove voće rakije ovde za Vojvodinu. Znači, dole u Srbiji viš najviše šljiva, dunja možda, ali ostalo je Vojvodina. Znači, i rakija se prije pije jela, ja. Volim da je popio. Čašicu 2. Čašicu 2. To je to. I to bi trebalo da je... Trebalo da je to. Ne pije se posle ja klope. Ja ne, bar mi ovde u Vojvodini, ja nisam čuo puno njih da pije rakiju posle jela. I nekako oko vaše priče, vašeg štanda najveća, ovde, žurka. Ovde izmislili smo nagradnu igru za pogađanje rakija. Naprimjer, ti uplatiš i kažeš dunja i onda je izlačiš napolje, nije dunja, ali zadržavaš. Ako pogodiš, izlačiš dok pogađaš, izlačiš dalje. Pa neko ima više sreće, neko manje. 300 dinara. Odakle ideja uopšte za rakiju? Šta ovde možemo da vidimo? Ovde čini mi se mali šotovi. Ne, to je vizit karta. Ova vizit karta se ne gubi. Odlično. Ova vizit karta se ne gubi. A i se popije? Pa naravno. Šta je u vizit karte? Sve ovo što imamo, mi sve je izmešano, pa šta dobiješ u vizit karte? Jako dobro. Ova vizit karta, kažem, ne gubi se, malo je skuplja, ali ovo je sad. Odakle ideja za ovo? Pa iz glave. Šta je u tim carskim kapima? Ljubav. A rakija od čega? Pa imamo mi 17 vrsta rakija. Dud, kajsija, trešnja, šljiva, višnja, sad, loza, komovica, kalvados, dunja odležala u buretu, šljiva odležala u buretu. I tako, sad izvinjavam se nekoj rakiji, ako sam zaboravio da je spomenem. Kažite mi, u Ljutovu 16. put se održava festival, koliko vi puta učestvujete do sada? Mi smo od 11. festivala. Aha. Zašto vam je bitno da ste tu? Prvo smo članovi udruženja ovde i mislim da je jedna od najkorektnijih ocjenjivača kvalitetu rakije, a druga stvar što je nama mnogo bitna, ocjenjuje se ovogodišnja proizvodnja i u tome vidimo naš pravac. Da li smo negdje pogriješili, da li smo negdje napredovali, kvalitet voća i tako.
Ima li nešto čime se ponosite posebno, da li možete nešto istaći? Pa ja mogu da se ponosim jedino sa mojom prvom srebrenom medaljom. To je kad sam prvi put napravio rakiju, donio na nagovor drugih, bojio sam se, mislio sam da je to malo drugačije, ali s njom sam najviše ponosan. Iako sam poslije bio i treći na festivalu ovdje i velikih zlata sam osvajali dosta i tako, ali ta srebrena je ostavila pečat. Bitno mi je da se pojavimo ovdje, bitno mi je da se družimo, tu nas par kolega što ovo radimo, ovim se bavimo na nekom hobi nivou za neki možda širi krug prijatelja i svakako jedna ocena od ovih izvrsnih profesora puno znači za naš rad, za da jednostavno znamo na čemu smo. Koju rakiju proizvodeš? Proizvodim iz godine u godinu šljivu, kajsiju i dunju, viljamovku, tako, znači, tu se nekako držim na to. Počeli smo zamedljanu dunju nešto malo da radimo, ali tu recimo neke te četiri. Koji je izazov kada se proizvodi rakija? Pa, izazov je dobiti najbolje moguće, od najboljeg mogućeg voća. Znači, krećemo od voća i ako je to u redu, onda naravno izazov je i proces ispratiti, da nas posluži vreme i to vidim, u tome vidim izazov toga. Festival Mlade rakije u Ljutovu postoje događaj koji svake godine privlači sve veći broj posetilaca, istovremeno podstičući razvoj seoskog turizma i očuvanje kulturne baštine ovoga kraja. Ovaj događaj je idealna prilika da se ljubitelji rakije okupe, razmene iskustva, saznaju nešto novo o procesu pravljenja rakije, ali i da se zajedno raduju i proslave uspešan početak nove sezone proizvodnje. Na